Niki mi je plan da se selim u Beograd, niki mi je plan da se selim. Da. Živim u Užicu, mom rodnom. Da. Užice, Zlatibor. Lepo je Užice. Prelepo je. Lepo tako. Uopšte ne pucam da živim po Beogradu, povrlo nekim... Požega, Užice. Da, to, pravi. Tako je ti neki... Koliko je Požega do Užicu? 20 minuta. Da, da. Kolima. Tako da mi to ono, da kaže čovjek... Tako da ćemo vidjeti šta ćemo. Jao, majko moja, Bože, ja. Poimanje. Ali znaš kakav je Mićo, meni će njega stvarno da izbaci. Neće, ovo možeš reći šta hoćeš, taj se ne iznervira. Jao? Došao spremno na reality. Da. Koji je tvoj reality, Miki, ovo? Koji po redu? 12. Ali nisam, negdje sam bio po 20 dana, negdje mjesec, negdje bežao, tuko se, svašta. Da. Sad prošli sam ostao ceo i ovaj ću, vjerovatno, i to je to. Super. I kakav je osjećaj kad izađeš posle toliko dana? No, meni, ja se brzo vratim u normalu, jer se ne družim. Ej, znaš gdje mi je, u prvoj fioci mi je, daj mi dva komada. No, ali mislim da ko se meni sviđa. Šta? Ko se meni sviđa. Ko? Karić. Stefan je jako dobar momak. Ja, zato što je dobar jako momak. Jako kulturan i fini momak. Ja razumeš. Kažem, Bože, kad bi ušao Stefan ovdje, znači... Neće on više nikad znam više. Znam da neće. S njim sam, eto, ostao i privatno dobro. Videla sam da ste dobri baš. Kvalitetan momak, jako. Kvalitetan, vidi se. Jedna ga ljudi kao tu pogrešno ga kapiraju, što malo zna da bude onako, znaš, drzak i to, ali jebi ga, ne, mora čovjek ode i da popizdi s kim živi. Kako ali ispravno, ja volim nesebičnost kod ljudi. I kad a je on je jako nesebičan, on bi dao drugom, sebi ne bi ostavio. Ne bi, a on ne bi jao, jasno mi je. Da, jako dobar moment. On je meni oličenje dobrote, lepote i stabilan muškarac. Dobar, na primjer imamo Karić, malo Stefan. Različite neke stavove, pošto ja sam malo liberalniji, on je malo onako konzervativniji, ali baš mi je onako lego. Nije kao Mikica mi lego, ali, pa. Ali mi je lego i ono, čujemo se i družimo se, dobar momak jako. Mm-hmm. Neko ljudi imaju predrasude o njemu, kati, o nešto, ne, baš dečko normalac i sposoban i, znaš, ja baš to mislim da ima ono... ideje i svašta, on sedne, napiše na papir. Svašta mu pada na pamet, te neke vetrenjače za na autobudu. Pa stalno ima neke ideje za neke izume. On će uspjeti u životu upravo zato što stalno razmišlja. Evo. Evo, možete ovo malo. Lepo je, mislim, to da. Nije moje, ali... Ili bolje da ti dam... Ništa nema. Ja imam tu moju zdravu hranu koju ste mi pojeli svi cijeli u kućini. Ovo je, vidi, pitaj, pošto ova dvojica neće, pitaj Miljana jel neće jesti. Dobro, da, i onda vas dve ovo.